Zdravo svima ljudi, ja sam Niki i danas ću kao što vidite igrati FIFA 15 i igrat ćemo season sa pravim timovima, tako da odmah da krenemo, igrat ćemo sa Bayern Münchenom, ajde da nađemo nekog protivnika. I evo ga ljudi, našli smo protivnika, malo sa Lewandowskim da razbudimo Neuera. Dobre, pored gola Lewandowski cepa, samo pored gola dečko. Igramo protiv Real Madrida, tako da ajde odmah da krenemo. Da vidimo što možemo sad uradimo protiv ovog lika. Šuti! Ti mene zezaš. Ti mene zezaš! Stativu Robben! Lewandowski prođi, ajmo. Bravo Lewandowski, bravo! Lewandowski je prošao! Lewandowski šutira! Brani Casillas! Ej, jebeli mu sunce kako je odbranio to. Ribery! Šutira Ribery, veoma dobra šansa za Ribarija. Lewandowski prolazi. Lewandowski. Prošao je Lewandowski, penal. Što prekidaš, e? Što jesi prekinuo? Možda će da kvituje, otko znam, možda će da reč kvituje. Penal. Ništa, a penal je bio sudija majke, ili ti ja poljubim u dupe. E, ako sad još da go, a nije bio penal, support Avast, nemoj me smarati, Avast me smara, morio me Avast. F***s, brate, to brate. Kako ću sada da ga razbijem, brate, nije mi penal sudio sudija. A nemoj uzmi loptu, ti ja materu, da ti jebe mi koji mater, znaš, sve ti. A imao sam 10 šansi, brate. Aj, sam ti mater, znaš! Mamu, sve da bre, mamu, ja jesam, ti me i dva gola daš na mogu, nema bez mog gola. Hoćeš, dobre, idemo, konačno, 2-1. Frank Ribery, znao sam, jedino me on može izvući iz ovog sranja u kojem sam se ukopao. Dobre! To... Šta sam ja rekao, kad čutim dajem golove bre, pa to je... 2-2. Šta ćemo sad mali... pederu da kažem. Bre! Dobre! Pa sve ću dati po spisku, znači... Da sam ja dva gola, prvi... Sad ću ja po spisku da ti ga vratim. Gle. Opa! Majko! Zadnja šansa. Ronaldo, nemoj sad da mi daš gol. Neću još se igram. Neću još se igram, to... Koji kreten još dođe u svoju mrežu da ti turne gol? Koji kreten, aj mi ti to lepo sad dobija, evo. Sad će da mi zvoni, da mi svira... Neću još sigram, neću. Neću. Ako vam se vidio svidio, bacite like, subscribe i komentarite sve puta. Goodbye. Ajmo bre, Leo, ajmo.